Predsednik Republike Srpske Milorad Dodik saopštio je povodom video snimka razgovora pred snimanje emisije Oko na RTS-u u kojem govori o Novaku Đokoviću i njegovoj porodici da će nastaviti da poštuje i uvažava uspeh neponovljivog Đokovića i da kao i do sada poštuje i ceni njegovu porodicu, a da je doživeo razočarenje u RTS-u. Porodica Đoković je časna, ali izložena raznim neprijatnostima i podmetanjima od onog dela Srbije koja ne može da im oprosti uspeh, rekao je Dodik komentarišući video snimak objavljen na društvenim mrežama u kojem je zabeležen njegov razgovor s voditeljem emisije Oko Gorislavom Papićem pred njegovo sinoćno gostovanje u toj emisiji. Iz dela koji se pojavio na društvenim mrežama, koji je bio deo kratkog razgovora sa voditeljom Papićem pred sami početak snimanja emisije, jasno se vidi da govorim o pojedinim članovima tima koji nisu bili na visini zadatka ni u pripremi ni u toku turnira, naveo je Dodik. On je rekao da je u emisiji Oko izneo svoj stav o svim zadatim pitanjima otvoreno, jasno, precizno kao i uvek i da njegov odnos prema voditelju emisije Papiću ostaje pun poštovanja i uvažavanja. Delujući iz zasede RTS iz njima znanih razloga odlučila se u ovom slučaju na ovako neprofesionalan način delovati u formi sačekuše i time poljuljati moje inače visoko poverenje u tu nacionalnu medijsku kuću, saopštio je predsednik Republike Srpske. Žao mi je što sam ovim povodom doživeo razočarenje u RTS-u, dodao je Dodik. On je rekao da će nastaviti da poštuje i uvažava uspeh neponovljivog Đokovića te da kao i do sada poštuje i ceni njegovu porodicu. Završit ćemo sve dogovore oko turnira Srpska Open. Drago mi je što sam upoznao menadžerske i rukovodeće sposobnosti Đorđa Đokovića i ostajem na velikoj zahvalnosti da se turnir ove godine održi u Banja Luci, saopštio je Dodik.